Tako je, Boro, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Lepo si najavio glumci. Mi ovog jutra pričamo o drugoj sezoni serijala Ni na tam, ni na ovam, čiji su scenaristi, urednici i autori Danica Mitić i Nenad Milošević. Oni su ovog jutra moji gosti. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i hvala vama na pozivu. Bićemo na ti s obzirom na godine, a i počet ćemo od dame, Nenade, nadam se da je to u redu. Danice, druga sezona, u prvoj sezoni 17 epizoda ste snimili, serijal karakterističan po tome što je na pirotskom dijalektu. Da čujemo otkud ideja i kakve su reakcije. Otkud ideja? Ideju i inspiraciju nalazim u svuda, u mojim roditeljima, pa i u sebi, na pijaci, u prodavnicama. I to smo mi, nemamo čega da se stidimo, samo sam želela da prikažem realan život i da se ljudi nasmeju, da vidimo u stvari kakvi smo. Nema tu ničeg lošeg, niti da se neko omalovažava, niti da se kritikuje naša svest, ništa, samo bukvalno da se prikaže ono što smo mi i to je to. Ljudi pozitivno reaguju, čini mi se, nakon same epizode. Mi sad već imamo koliko pregleda, oko 60.000 pregleda samo prva epizoda. Ljudi predivno reaguju i jedva ih čekuju naredne epizode i sa istim uzbuđenjem, čini mi se, kao i mi. Poslednja epizoda, diplomski rad, je zaista sve nas onako raspametila, bar mene lično. Sa kolegama smo u televiziji takođe pričali. Tebi je donekle možda lakše da se uključiš u ovakav projekat s obzirom na to da si završila Fakultet dramskih umetnosti, ti si glumica, znaju te u Pirotu. Koliko je teško drugim glumcima, sada malo izlazimo iz ove forme, da upravo pričaju na pirotskom dijalektu? Koliko je tebi lakše zato što si iz ovog govornog područja? Na fakultetu nisam imala baš prilike da pričam na dijalektu i morala sam da se trudim da pričam pravilno, da naučim književni 100% zbog dikcije, zbog glume, zbog svega. I imala sam problem na početku studija i prosto i sa kolegama i sa profesorima. I bilo mi je žao zašto da se zaboravi naš dijalekat i zašto su svi drugi dijalekti bolji, bogatiji, pa kad kažu još da je pirotski i seljački, bilo mi mnogo krivo. Jedva sam čekala da završim fakultet u smislu da bi snimila nešto konačno sama i da prikažem dijalekat kakav jeste. Čini mi se u svim serijama, filmovima do sada pirotski nije pravi pirotski. Možda više liči na leskovački i vranjanski, ali nije to pirotski. I eto, hoću da pokažem svima kakav jeste dijalekat i to je to. Jedva sam, kažem, čekala, opet ponavljam, da završim i da snimam i odmah po završetku fakulteta tog leta krenula sam sa Nenadom u ovu priču. I evo samo jedno pitanje koje je i moja neka lična dilema, da li se kaže pirotski ili piroćanski? Ja mislim pirotski. Pirotski dijalekat, da, i pitala si me malo pre, teško i mnogim mojim kolegama, jako je bilo teško da se nauči taj dijalekat, jer prosto nema knjige, za svaki, čini mi se, dijalekat postoji neko objašnjenje kako i šta, a za pirotski nema. Imamo rečnik. Imamo rečnik, tako je, ali to nije stigao rečnik do našeg fakulteta i zbog toga. Nadamo se da će stići. Naravno. Sada dajemo i minute Nenadu Miloševiću. Nenade, na društvenim mrežama si poznat Nenad Zvezda Milošević i opravdano možemo da kažemo da jesi zvezda. Mnogo pratilaca na Instagramu, gotovo 50.000, nije mali broj. Mnogo si učinio da se mladi uključe u mnoge projekte. Mnogima jesi inspiracija. Da čujemo koliko je ovaj serijal tebi lično značio. Ti si radnik VIP-a ovde u Pirotu, to ti možda donekle otežava, a da li ti olakšava ovu vrstu posla? Naravno da mi olakšava, zbog toga što jeste i ovaj serijal doprinuo, da kažem, moj internet popularnosti, izvini, tako da mi je dosta to doprinulo i na poslu. A što se tiče samog serijala i snimanja svega, što se tiče serije Ni na tam, ni na vam, ja sam pre toga radio nešto sasvim drugo, imitacije, po čemu sam i postao interesantan ljudima. I onda, na poziv Danice,
uključio sam se u ovaj projekat, krenuli smo da pišemo tekstove i da radimo ovo, što je za mene bilo drugačije. Mislim, nije mi bilo prvo glumačko iskustvo, jer imao sam i pre toga dosta iskustva što se tiče glume, ali mi je doprinelo mnogo da, tad me je pratila više neka mlađa publika, kome je to bilo interesantnije, a Slavka i Slavica su doprineli da gledaju to i neki stariji ljudi i da me tako sad oslovljavaju, to mi sad dođe kod drugo ime. Vi ste učestvovali i na svečanosti povodom Dana grada, to je takođe veliki podstrek, rekla bih, za vas lično, što znači da je ovaj serijal videlo i mnogo više ljudi, da nisu to samo obični građani, već intelektualci, ali kojima se to i dopalo. Tako je, značilo nam je puno, zato što u tom momentu kad smo mi prvi put bili kad smo bili pozvani za Dan grada, mi smo imali svega snimljene 4 epizode, čini mi se, Danice. Još uvek nisu ljudi znali toliko za Slavka i Slavicu, a mi smo već, otvorilo su nam se ta vrata i dobili poziv za tako nešto što nam je u tom trenutku mnogo značilo. Šta je ono što je naredno u periodu, kako i kada možemo da očekujemo novu epizodu u ovom drugom serijalu? Novu epizodu vrlo brzo. Trebali bi da imamo sada snimanje tokom ove nedelje. Ne znamo još uvek tačno koji dan, ali nova epizoda će biti vrlo brzo, nadam se već za 2 nedelje. Sada smo promenili ekipu. Radimo sa, ako smem da pomenem, Stefanom Ćirićem, koji to radi brutalno dobro, koji nam dosta pomaže, koji se razume u nešto što nije deo našeg posla. Mi smo tu i da glumimo i da spremimo kostime, da napišemo tekstove, ali on nam dosta pomaže oko svega. Tako da, verovatno si primetila da je sada ovo produkcijski malo bolje, što nam je negde bio cilj sa drugom sezonom. Tako da nastavljamo vrlo brzo sa snimanjem i ove epizode, nadam se do nove godine još nekoliko novih. Radili ste sa Gazelom, sa još jednom medijskom kućom i želimo vam puno uspeha, a naš neki interni dogovor je bio da razgovor odredimo na pirotskom dijalektu, ali smo ipak na kraju odlučili da ne bude ceo razgovor, nego evo za kraj samo da kažemo da i mi mladi umemo da pričamo na pirotski. Pa Danice, kvo je ono što te očekuje u naredni period, šta planiraš sa svoj život? Sa svoj život planiram da ostanem čovek, da ostanem prizeman čovek, da radim u pozorište. Tek sam na početak, a volela bi da napredujem mnogo, mnogo, da me voli publika, jer čini mi se živim za to i taj aplauz na kraj me toliko čini srećno. Čini me da sam toliko srećna i jedva čekam svaku novu predstavu i svaki taj kontakt s publiku mene oduševljava kad mi deca pridu, stari kad mi pridu, kad me zagrle. To je nešto najdobro. A mi ti ovako lično, na ličnom planu želimo još prvo dete i da budeš mnogo srećna. Hvala lepo, hvala lepo. Nenade, šta tebe očekuje, šta od tebe da očekujemo za neke naredne godine, u neki naredni period? Pa kvo možda očekujete? Da očekujete da rabotim i dalje Slavki Slavicu, da snijemo tova i dalje, da se snijemo klipovi za društvene mreže. Nadam se da nema da, imao sam poziv iz reality, ali nikada sam prihvatila da uleznem, tako da mislim da će si možda najbolje ostane da budem internet senzacija nego da uleznem tamo kude ne trebe. Da te nerviraju. Da me nerviraju, mani kude, ne je to za mene. Ne je to za mene, da se prebaciš, jeste. Trudimo se nešto pravilno da pričamo i ajde sad na pirotski. Baš jeste teško. Jeste teško. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, jednom i drugom. Želimo puno epizoda, puno serijala, a vi poštovani gledalci uživajte, svakako sve epizode možete pogledati na YouTube kanalu, veliki broj pregleda, nadamo se da će tako biti i sa narednim epizodama. Toliko za sada sa Gradskog trga.